selo Martinci u svetu ljubitelja pravih specijaliteta od suvog mesa označeno je crvenom bojom. Razlog za to je što se u tom sremskom mestaštetu nalazi čovek koga mnogi zovu doktorom za kulen, kobasice i slaninicu. A on kaže da je ovaj posao odabrao njega. Bio je prvo fudbaler, onda najmlađi šef prodavnice sa samo 21 godinom gde je morao da vodi računa o 1500 radnika, a 5 godina kasnije, štiteći obraz i želeći da stvori nešto svoje, počeo je da kupuje zemlju i pravi salaše. A na njima vrlo brzo krenuo je da se bavi ovim što sada gledate i po čemu je postao nadaleko poznat. Ja ovo radim dugo, 40 godina, ja i sin radimo. Sad da ne bi bilo, svi što priča da se bave od vremenom Turaka, još 300 godina je generacijski, to je čista laž. Ja mogu da vam navedem njih 50 ovde koji lažu. I da im kažem u lice da lažu, ja nemam taj problem. E sad, kakvi su proizvodi, to ćete vi probati, vi ste snimili sve. Jedini ja i imam svinje što gro od njih nema. Znači, bave se nekim švercom, kupe dve krmače, zakolju i danas, sutradan nose na pijacu, prodaju kobasicu. Ono što ste sigurno na osnovu prvog tonskog inserta shvatili je da naš domaćin nema dlake na jeziku i da će reći sve kako jeste. Stoga ga upitasmo kako je on uvideo da ima prostora na tržištu za ove proizvode i kako je njihova porodična avantura otpočela. Počeli smo da radimo za prirodni rezervat Baru Zasavicu. I od tog momenta to kreće. Jer smo vidjeli da može da se živi od ovoga, ne da se zaradi nešto spektakularno, ali može lepo da se živi. S tim što ima samo jedan problem, mi radimo izuzetno kvalitetno. Jer vi ste vidjeli ovdje da ja nemam komadno suvo meso, nemam pečenicu, nemam vrat. Ja ne znam, ovi svi ostali što to imaju, od čega naprave kulen i kobasicu, to bi voleo da znam. Tako da je proizvod sam govori. S obzirom na činjenicu da je višedecenijska praksa iza našeg domaćina, interesovalo nas je kako je bilo nekada baviti se ovim poslom i koliko je kolega delilo istu strast kao on prema preradi mesa. Bila je jedna mesnica ovde u Martincima, mesar taj je klao, radio, prodavao sirovo meso i radio je ovu preradu, ali ne ovako. To je bilo poluindustrijske, znači bio je jedan mesar samo. I ja sam počeo da se, prvi sam ja počeo da se bavim ovim ozbiljno, preradom, znači specifično za kulen i kobasicu i slaninu. Dugogodišnji rad iznedrio je i novitete kada su u pitanju svinje, jer sve što rade Slavkići mora da bude kako treba. Prilikom ukrštanja u više rasa došli smo do čiste crne svinje, koja nam odgovara po pigmentu, ne ispeče je sunce, pošto one idu na salaš i provedu svo vreme na salašu tamo. Ako je svinja bela, nju ispeče je sunce jednostavno od temperature, izgori joj koža i ona se poljuska. Mi smo došli na ideju da od jokšira vraćamo na duroka, sa duroka puštamo hemšira i dobijamo crne svinje. Znači, one su čist melez, daju jako dobar kvalitet mesa i nemaju taj problem pneumonije, nisu neotporne, nego je sve što držiš u čistoj rasi je to nešto što je svileno, što bi mi rekli. Ovo je neka naša dalje, nismo mi sad neki mađioničar da smo napravili svinju mi, nego je došlo ukrštanjem, tako je ispalo. One provedu tamo na salašu celo leto, celo jesen i s proleća. Tamo se hrane kukuruzom, prekrupom i detelinom. Bilo je evidentno, snimio se šta sam im dao da jedu i jedu južno voće. Jedino moje svinje jedu južno voće, pošto imamo prijatelj jednog koji drži piljarnicu i sve ono što je malo krenulo, donašamo i dajemo svinjama. Ono što je sigurno je da lođine svinje žive drugačijim životom od onoga što smo navikli da beležimo na terenu. I to se direktno odrazi na kvalitet mesa. A zbog njega smo danas ovde. Zato je vreme da čujemo šta se proizvodi u ovom domaćinstvu. Sad trenutno imamo kulen taj kata, imamo kulen poruđena. Mi jako slabo radimo 55-icu u veštačko crevo, ali je ovo poruđena bila i tako je urađeno. Mi smo specifični za kulen katu, za tu sremsku kobasicu i domaću suvu slaninu.
ne pečenu, ne ovakvu, ne onakvu, nego prirodno sušenu. Sve se radi na bukovoj piljevini, vidjeli ste kako to izgleda u pušnici. E sada je vreme da čujemo male tajne velikih majstora, kako se prave ovi specijaliteti. Evo nije tajna, u kulen ide but, ne ceo, ide laskare i vrat. Plečka i ficla ide u kobasicu. Gro njih ne zna ovi novokomponovani mesara. Da kulen fermentiše između 12 i 18 stepeni. Svi misle da je mrazi i to je sad fenomenalno. Međutim, to isto kao, tu mu je preseklo fermentaciju kao da bi ga stavio u zamrzivač. Ovo je idealno vreme za fermentaciju mesa. Ja mogu da ga napravim na plus 40, ja nemam taj problem. Samo je, treba dobra priprema. Mora meso biti raslađeno, mora stajati ono u soli najmanje 48 sati. Što duže stoji, to bolje. Isficlano meso spremljeno, tad ide na meljavu, idu začini i to je to. Mislimo da je pravi trenutak da naš domaćin gospodin Lođa isecka sve što vredno sprema. Uživajte u kadrovima koji slede. Znači, možemo da ga sečemo kao nekad što su žene radile rezance za supu ovde kod nas na selu. Jer svi imaju dozu straha, ne znaju šta će biti kad raseku kulen. I onda ga seku ovako zaklonjeno da prvo oni vide šta je problem. A ja radim to da to bude evidentno, da može da se vidi kako izgleda taj kulen. Evo, pogledajte kako se on trebi i sad ćete da vidite kako ga sečemo. Evo, pogledajte sad ovako. Sečemo ga i on ne sme da pukne. Možemo da ga sečemo laserski. Dok ostali to sve rade, debljinu od santimetar da se ne raspadne. Evo ga ovako. Znači, jako tanko možemo da ga sečemo i on ovako sad izgleda. Evo, pogledajte. Seckat ćemo još. Inače, nešto još da vam kažem. Ne postoji sremski kulen u Kati. Ovo je slavonski kulen. Mi smo imali zaštitni znak, to je bila sremska kobasica. I sad ćemo nju da sečemo isto. Evo je, on ovako izgleda. Na selu odhranio mnogo dece. Evo, pogledajte kako ta slanina sad izgleda. Evo ovako. Evo ovako, pogledajte. To je suva slanina. Izgleda da mi je tup nož malo. Ovo sad što snimate, sve je lepo, ali kad probate daćete sud. Ne treba mi šminka i ne treba mi hvala ako to nije za hvalu i ako to nije ukusno i lepo. Slobodno možete da mi kažete kakvog je ukusa, šta mu fali i da li je dobro. Evo je slanina. E sad imamo jedan proizvod koji jako malo ljudi zna da uradi. Isto ćemo da ga sečemo kao i ovaj kulen. Pogledajte sad ovo. Pošto sledi pitanje šta je to, pre pitanja daću vam odgovor. Ovo je jelenski kulen. Pogledajte kako se on trebi. Još nešto vam nisam rekao samo, a sad ću da vam kažem. Pogledajte kakav je on kompaktan i vidi se meso. Ovo što je belo, to mora da bude, jer to hrani ovo meso. Ali taj kulen nema prstena, nema ništa, nego je iste boje i ovde, i ovde, i ovde. Poenta je u sušenju. Ajde, ovako ćemo.
ovo je malo specifično. Sva ta mesa od divljači su specifična. To su kisela mesa, kao i juneće meso. Ono što je sigurni smo mnoge poput nas zaintrigiralo je rečenica našeg sagovornika da ne postoji sremski kulen u Kati. Zato smo ga zamolili da nam pojasni to. Ovo područje je bilo poznato po sremskoj kobasici, a kulen Kata je slavonski kulen. Mi smo normalno Srbi takvi kakvi jesmo, pa mi malo prisvojimo ono što nije naše. S tim što je razlika u... Ne u kvalitetu, ne bi sad da govorimo o kvalitetu, nego da govorimo o sastavu. Slavonski kulen je sitnija meljava i ima drugi začin. Stavljaju dosta belog luka. S tim što sremski, taj navodno što ga zovu sremski, on jeste sad sremski, ali ne može on biti sremski ili nije. Mi nismo područje koje je poznato po ovome. Mi smo, imamo zaštitni znak sremsku kobasicu i to je naše bilo. Sada, kada su nam neke stvari jasnije, red je da za kraj razgovora našeg domaćina upitamo kakve su cene ovakvih delikatesa i da li je jedan prosečan stanovnik Srbije platežno sposoban za njih. Još uvek ima dobre matematike, može da se zaradi, da se ne lažemo, lepo se zarađuje. Cena kulena Kate kod mene je 30 eura. Ova 55-ica u veštačkom crevu je 20 eura. Kobasica, ona je neki 15 eura, tako je i slanina, neki 12-13 eura. Kupovna moć od srednje klase je opala. Sad je došlo do toga, onaj koji ima novac, taj kupuje i dalje. On ima novac i njega cena ne zanima, njega zanima kvalitet. A ovi što nemaju novca, oni idu na pijacu pa kupuju ili kod Matijevića ili u Agropapuku ili negde. Što je žalosno. Nije, moji proizvodi nisu dostupni, što bi ja rekao, običnom smrtniku. Ne može sad jedna porodica koja ima suprugu, dvoje dece, rade njih dvoje, žive u stanu, da priušti sebi da kupi kulen koji ima kilogram i pol i da ga on plati 50 eura. Jako teško će izdvojiti on za tako nešto. Svako voli da pojede lepo, ali njemu je dostupno. Naši domaćini nam dok smo odlazili rekoše da je oko 300 svinja sasvim dovoljno za potrebe njihove proizvodnje i da nemaju nameru da se šire i postaju robovi posla. Našli su recept za uspešan život i ništa tu ne bi menjali, a mi se u potpunosti slažemo sa njima.